Hajde. Me! Me! A mali oni čukice, znaš, ono viče. A veliki? A veliki viče. A ono kad je čuko, znaš, trči, pa se umori, znaš, ono viče. A kad ga udari auto viče. A kad se dao Rottweiler i Pitbull? A, onda viče. Sve zna muziku. Adis! Da, to je biš.